Zato nova godina postoji neke želje, posle toliko novih godina proslavljenih, veselja, svega, novca, automobila, stanova, imali neka želja na spisku? Pa zar misliš da su automobili i sve ovo ostalo? Pitam samo. A nije, treba nam ovde u duši, mira, ja mislim da to svima treba. Ja se slažem. Slažem se. Svima pomalo, nekome više, nekome manje, meni treba mnogo. Jeste razmišljali da odete u penziju? Ja sam već u penziji, ali ona radna baba. Pa, o tome mislim, da to mislim, da. ne daju mi, ja stalno kažem sad ću, mislim, u penziji sam, naravno, primam penziju, ali što se tiče one prave penzije, kažem ove godine ću, pa oni kao, pa ne može i eto, ja sam tu, pa dobro. Kažete da greje tu nešto oko srca, je li ima neki ljubavni, emotivni partner? Nema, vidiš da se puni. Neko da vas nikako, zato nikad lepše niste izgledali, zgodni, sve potaman. Pa znaš sve šta, to uvek biva u životu. Znaš, kad si zadovoljan u nekim stvarima, onda nešto ti drugo fali. Možda ako lepo izgledaš, onda niko te ne maltretira. Hoću da kažem u onom ljubavnom smislu. Tako, dobro je. Dobro, šta je? Jel se odvaraju mlađi muškarci na nastupima? Dobro, to se zna. Mislim, to se zna, ne samo za mene. Nego mislim da je to negde, da tu pravilo ne postoji, da li je neko mlađi ili stariji. Jednostavno, neka žiškica se je pojavi ili je nema. Tako da, mislim, što bi mi sa starije žene, mislim, znaš ono kao... Ne, nismo ništa, otišao kontener. E, pa ne može tako. Zlato, a koji muškarci su najbolji u krevetu? Pevači, političari, sportisti. Znaš šta, ja sam uvijek važila za nekoga ko sam mislim. Pa naravno i ovog puta, kada spominjemo muškarce, ja sam uvijek govorila, ono koga volite, on vam je najbolji u svemu. E sad, i to se podrazumeva, to je pitanje. Takođe da tu nema, mislim, boljeg, goreg ili žena isto kao, koja je bolja. Ono što tebi prija, ja volim da jedem pasulji, ja bi ja svaki dan jela. Neverovatno nešto, znači nešto kad volite. Znači nema veze da li je sportista zato što može fizički više da izdrži ili političari koji više sede? Pa ko je rekao da je ko šta može iz koje profesije nešto da izdrži, mislim tu. Pravilo ne postoji, jednostavno vam neko prija, i kraj, doviđenja, lako noć, nema šta drugo. Da li ste možda mogli da date neki savjet današnjim devojkama, strašnim partnerom? Pa ne mogu iz kog razloga. Zato što je svako na svoj način rođen i svako na svoj neki način. I pati, i tuguje, i plače, i bude ostavljen, i voljen, i tako dalje. To je, mislim da je to sastavni deo života. I ako neko kaže da nije bio u bilo kom tom segmentu, onda mislim ili nešto folira ili ja, mislim ja imam 60 godina pa sramota bi bilo da nisam dotakla svaki taj segment od života. A znate šta mi interesuje? Vidim da vam je sin zvezda na TikToku Jovan, stalno mi skače na For You page, kad ćete da ga ženite? To mi interesuje, postoji neka dobra snajka, spominjali su rodičku, pa neku novu, pa neku staru, šta se tu dešava? Pa znaš šta, ako mene baš pitaš, dobro? Ja bih to volela odmah, iz kog razloga, zato što volela bi, na primjer, i kad dobije bebicu, da mu malo tu i pomognem, kao što sam i starijem sinu. Moji su unučići veliki, 16 godina, devojčica i dečak 13 godina, tako da... ali, opet kažem, mlad je 22 godine, tako da, dok ne bude ljubavi, bez obzira da će to biti u 30, ne znam koliko već godina, svi se sada vi i ženite i udaje se to nešto kasno. Ja baš i nisam za tu alternativu, ali mislim, ne možemo mi, sad malo diktira cela planeta, što bi se reklo, ali, pa sve šta, on je, mislim, u principu da je Miran Dečkić, Miran, šta to sad znači, ispod mira sto đavola vire, tako da. Ali u principu, ja kao majka, stvarno sam ponosna na svoju decu, na starije i na mlađe sve.
strogi kao majka, na primjer sada dođe i dovede sa snajku, na primjer neku za drugarku ili neku starletu, kako biste reagovali? Bože, ili bi vam to bilo strašno, ja sam sto puta rekla, da pravilo ne postoji, da će jedna žena iz manastira daleko bilo, kad moram ovako da se, mislim, da upotrebim ovaj izraz i da ona kao bude fina i dobra, tu pravilo ne postoji. Pri tom, svi imaju predrasude, naravno i o nama, o pevačicama. Mislim da ko je nas upoznao negde u pravi smislu te reči, shvatili su da smo negde, mislim, normalne žene. Sad, u svakom poslu ima i ovih i onih. Tako da, ako mene pitaš, ništa ne bih imala protiv iz razloga što ja i volim kada ljudi prođu sve i onda jednostavno prošao si kao nešto sve i onda ti već negde znaš. A najgore je kada je žena imala samo jednog muškarca, verujte, ja sad, svako će sada kaže što ova lupa bez veze. Znači, znači, što je iskusnije to bolje? Pa da ti kažem, da, da. Zašto? Evo, ja sam sad sredila ovu moju frizuru za 2 minuta, zato što sam ja navikla, ja nemam frizere, stiliste da ih vodim na svadbe ciganske gde radi. Mislim, svaka čast kolegama koji rade velike koncerte, pa to mogu sebi da priušti, ja to ne mogu. I onda ja, ako nisam sad navikla, pa svako bi rekao, mislim, ti si bila kod frizera, bila kod šminkera, ja sam sve to uradila sama. U stvari, vraćam se na odgovor pravi, na tvoje pitanje. Zlato, a recite mi, da li podržavate kombinacije dok se ne nađe prava ljubav? E, pa zašto? Svako je gospodar sebe i svog života. I da ti kažem zašto da ne, sve što ti prije u tom trenutku radi, šta znači kombinacija, pa ja sam sa Pejom prvu noć legla u krevet, bila je kombinacija, mi smo dobili dete. Na kraju i muž i žena se, je, baš tako. Tako je da jednostavno pravilo ne postoji da vi treba da se misli tamo. Dobro, lepo je da se upozna, sve to stoji, uvek sam za to. Ali se dešavaju i ovakve stvari. Znate, još samo jedno pitanje. Znam da ste dobri jako sa Gocom, a negde sam prošao nekom nedeljniku, mislim da je pre par dana izašao, kaže Goca pothitno mora da radi, da nađe posao, da prehrani porodicu. Koliko u svemu tome ima istine, Goca Božinovska? Je li to tačno? Ko ne je to rekla? Neki nedeljnik je napisao, sada ne imena. Ma, mislim, onda su napisali nešto što veze nema sa Gocom. Žene, mislim, imaju sve drugo. Radni su, evo i Mirko, ja neću da otkrivam, ali mislim da je Goca već on negde i rekla, otvorio i restoran, oni su toliko, tako je, oni su toliko radni ljudi, mislim, pa dobro, navikli smo mi na to da pišu sve i svašta, tako da, mislim. Dobro, čisto da proverimo. Pa, mislim da je suludo i bez veze, jer ko je navikao da radi, ko stvara, on će uvek da to bude i da radi. Mislim, moja Goca je ceo život mnogovredan čovek i njena deca, pa tamo posla, njena deca, svi zaposleni, svi imaju svoje stanove. Ma, mislim... Obezbeđeni u svakom smislu, baš tako. Stvarno, ne znamo dakle to. Zlato, hvala vam. Hvala, Zlato.